Da pričamo o reciklaži. Naša gošća, Zorana Nikolić iz Set reciklaže, kao i svakog ponedeljka. Dobro jutro, Zorana, dobro nam došla. Dobro jutro, Jelena, bolje vas našla. Evo, mi često pričamo o tome, informišemo gledaoce na ovaj način o onome čime se vi bavite, vaša kompanija, a to je reciklaža elektronskog i električnog otpada. Na koji način uopšte i koliko su u medijima informisani Beograđani o tome? Da li se priča o toj temi? Priča se. Prvenstveno zahvaljujući Studiju B. Nekako smo se već ustosali da svakog ponedeljka imamo priču o reciklaži, o elektronskom otpadu i uopšte o načinima na kojima možemo da zaštitimo životnu sredinu i to dopire definitivno do sugrađana. Ranijih godina je bilo kada nas građani pozovu da su komentari pa mi nismo znali da vi postojite u Beogradu, a sad je to totalno drugačije. Dobro, najbolja i osim, naravno, Studija B, gradske televizije, Beograđani ipak imaju u Beogradu fabriku za reciklažu elektronskog otpada i ona je preporuka zadovoljni građani koji su već sarađivali, predali svoj elektronski i električni otpad na reciklažu, Set reciklaži, pa onda čuli smo od komšija tako da obično tako bude preporuka. Set reciklaža ima sajt www.setreciklaza.rs, takođe i Facebook stranicu gde postoje svi oni podaci koji su važni da se neko u startu informiše. Šta je elektronski i električni otpad, zašto je opasan, kako se obavlja reciklaža, koje akcije sprovodi Set reciklaža, tako da ima nas prilično je sad. Kažem, opet još jednom podvlačim, hvala Studiju B. Šta je ono što se najčešće reciklira? Evo da podsjetimo šta sve spada u električni i elektronski otpad. Elektronski i električni otpad, sve ono što je nekad radilo na struju ili na bateriji u redovnom radu. Ono što najčešće recikliramo mi kao građani jesu veliki kućni aparati. Znači frižideri, zamrzivači, šporeti, veš mašine, klime i televizori. Obzirom da smo mi u principu takav narod da skupljamo, imamo još od baka, od deka, od roditelja, znači sve to što je negde stajalo, nije imalo svoju namenu, to se sad daje na reciklažu i to su najčešće uređaji. Jer to znači da ima sve više zainteresovanih za tu vrstu reciklaže? Ima sigurno. Evo ja ću reći da smo mi u 2013. godini Set reciklaže reciklirala 5000 tona elektronskog otpada, što je fantastično, a da 2014. ćemo završiti sa daleko većom cifrom. Znači, popularizacija, mislim, svaka priča je dobrodošla. Dobro, mi uvek kažemo da je vrlo važno da pričamo o ovome zato što onaj ko reciklira tu vrstu otpada na taj način brine o sebi i o ljudima oko sebe jer štiti životnu sredinu. Hoćemo da objasnimo koliko je zapravo taj otpad opasan ukoliko ga samo ostavimo u prirodi. Ono što ljudima često dovodi ih u nedoumicu jeste kao, pa kad radi, to je sve u redu, kad ne radi, onda je opasan otpad. Dok je uređaj u normalnom radu, u funkcionisanju, dok je ispravan, naravno da je to samo uređaj ili proizvod. Kada mi njega odbacimo i prestanemo da ga koristimo i dovedemo ga u situaciju da ti odbačeni elektronski i električni uređaji dođu u kontakt sa vodom, sa atmosferskih uticajem, da bude odbačen na zemlju, na divlje deponije, onda dolazi do oslobađanja tih materija, jer svaki uređaj je sastavljen od različitih sirovina, to je plus, ali od različitih komponenti koji u sebi sadrže opasne materije, olovo, živu, kadmijum, freon iz rashladnih uređaja. Znači, kada se sa njim postupa na nepravilan način, onda mi zagađujemo, prvo ugrožavamo zdravlje ljudi, a onda i životnu sredinu. Evo, čuli ste šta je glavni razlog da pozovete Set reciklažu. Broj telefona je na ekranu. Ukoliko imate bilo šta u kući što ne koristite ili u podrumu, a imamo običaj da držimo zaista mnogo stvari, pogledajte, pozovite i rešite se vi nepotrebnog otpada, a on će sigurno nekom koristiti. Hvala mnogo. Vidimo se ponovo sledećeg ponedeljka. A vi ostanite uz vaš Studio B, 8 sati i 20 minuta.